Kada je ishrana u pitanju, može se čuti mnoštvo različitih mitova, mišljenja, teorija, od toga da ne treba konzumirati brašno, soj i šećer, do toga da treba potpuno ukinuti meso. Da. Šta mislimo o tome? Šta je najzdravija varijanta i kako napraviti jelovnik spram svog tela? O tome je ovog jutra razgovorio sa nutricionistom Strahinjom Kukićem. Strahinja, dobro jutro. I hvala vam što govorite za naš jutrni program. Na ovo koliko smo vidjeli u prethodnih godina. U stvari, uvek je to važna tema, ajde tako da kažemo, ali neko se možda više samo pričalo u prethodnih godini i po dana kada je, nažalost, stigla ova pandemija koronavirusa. Kako jačati imunitet i da li hrana može na to da utiče ili je to ključna stvar zapravo? To je zapravo dobro postavljeno pitanje. Da, hrana je samo jedan aspekt podizanja imuniteta. Pre nego što se uputimo u prvu prodavnicu zdrave hrane ili odemo na pijacu da bismo uzeli nešto dobro što nam može podići imunitet o čemu smo čitali, bilo bi dobro da se prethodno prvo dobro naspavamo i da vodimo računa u suštini o svom obrascu disanja, odnosimo sa drugim ljudima i tek onda na kraju da primenimo ishranu. Samo jedna digresija na konto spavanja. Kad kažete dobro naspavamo, šta značite, ukoliko sati je to dovoljno, jer to zavisi od nas, našeg metabolizma, ili postoji negde 6 do 8 sati, koliko je preporučljivo? Da, preporuka je da se spava 7,5 sati, a svako od nas ima različit, tako se kaže, cirkadijalni ritam. Dakle, ritam unutrašnjeg sata. Neko treba da legne u 10, neko u 11, neko u 12, svako treba to da oseti spram svog organizma. Ali mi ako ustajemo u 5, kada bi smo trebali da legnemo? 9. Pola 10, tako je. Pola 10, Milenko, jesi čuo? Mada, eto, kada već pričamo o tome, u tom smislu bilo bi dobro da se ugase telefoni, da se ugase ekrani, kako bi došlo do lučenja melatonina, hormona koji je direktno zadužen za rad imunog sistema. A što sad, koliko sad se šire teme i kako je sad, ali to je svakodnevica sada, leže se sa telefonom, budi se sa telefonom, mislim, na stranu partnerke naravno, ali negde je postala ta rutina da se, ne znam, da se pročita neka vest, da se pogleda neki videoklip, to potpuno nije zdravo i remeti sanje. Pa da, i u tom smislu, javnost je već uzbunjena vezano za to. Postoje sad i klipovi neki na Netflixu i filmovi i čak i knjiga Zašto spavamo profesora Matthew Walkera. Međutim, i kompanije koje se bave proizvodnjom telefona su otišle jedan korak dalje i imaju filtere plave svetlosti. I svako od nas ih ima na telefonu. Kada se spusti meni, ima tamo uključi filter plave svetlosti i to blokira tu plavu svetlost koja u stvari blokira melatonin. Dakle, blokira blokatora. Da, da, da. Znači, tako bi negde mogli bar malo da na neki način... Da ublažimo te postavke. Tako je, tako je. Da se mi vratimo na ishranu. Kako je, Strahinja, vaše mišljenje? Da li se mi kao nacija zdravo hranimo ili pak smatrate da je naša kuhinja, da je srpska kuhinja onako premasna, prezačinjena, preslana? Da. To je ovako. Smatram da je srpska kuhinja zapravo dobra kuhinja. Problematika koja je nastala poslednjih godina vezana za ovu kuhinju je što kvalitet namirnica više nije isti. Ali smo mi problematika što konzumiramo u malo većoj meri nego što je potrebno. I ja uvek kada mi to kažu, odgovorim, to je pitanje hormona leptina. Dakle, to je hormon sitosti i hormon grelin, hormon gladi. Ako mi jedemo hranu, recimo stoke koje nije pasla, uopšte, ona nema u sebi omega-3, te s toga nastaju zapaljenski procesi u telu koji ne dozvoljavaju da dobro osetimo hormon sitosti. I onda mi jedemo sve više i više i više. U tom smislu smatram da klasična srpska kuhinja je odlična, ali ako se primenjuju namirnice kvalitetne. Dakle, negde može da se kaže da sve polazi iz creva, je li tako? To je nešto o čemu ste i pisali u vašoj knjigi, čuj mene, knjizi, izvinjam se, Zdravo živo, evo Strahinja Kukić, putokazi za život pun zdravlja i blagostanja. U ovoj knjizi bavite se i disanjem i ritmom dana i hormonima koji se luče određen vreme i fazama sna i sistemu za varanje i tu i deo ishrane i ovo je jedna zaista lepa knjiga koja mnogo toga govori. Pa hvala vam, da. Kao što ste pomenuli da creva su u suštini ključ imuniteta i neretko čujemo da je 70% imunog sistema zapravo locirano u crevima. Zapravo, cela tajna je u tome da se razvije, ponovo razvije, naš crevni mikrobiom.
Odnosno, bakterije i gljivice koje se nalaze u crevima, koje su tamo neophodne i poželjne. Bitno je da su na dobrom broju, bitno je da su što šarenolikije, tako da se izrazim. I onda jednostavno jednolična hrana koju unosimo danas i hrana manje kvaliteta obaraju broj bakterija i kvalitet bakterija koje se nalaze u debelom crevu i zbog toga često dolazi do pada imuniteta. Zbog toga u ishrani najčešće preporučujem prebiotsku hranu ako pričamo o podizanju imunog sistema. A šta bi to bilo? Da. Za razliku od probiotske hrane, probiotska hrana je kada unosimo direktno bakterije u svoj sistem. Prebiotska hrana je hrana koja hrani mikrobiom, odnosno hrana koja hrani bakterije. I sa tim nema mnogo, sa takvom vrstom hrane nema mnogo lutanja. Jer kada mi uzimamo probiotike, svakom je potrebno neko vreme da nađe one koje mu odgovara najviše. A sa prebiotskom hranom nema, da kako kažem, dvojbe. Svakog puta će nahraniti dobre bakterije. A to je krompir, koji je danas eto, demonizovan i izbačen iz ishrane, pirinač, cvekla, čičoka, kiselo mleko i tako dalje, kefir, sve one poznate već negde stvari. Strahinja, kako su iskustva u praksi? Koliko je svest ljudi o važnosti pravilne ishrane i da li je možda ova pandemija uticala na to da se neke navike i promene? Jeste, svest ljudi je daleko veća nego što je ikada bila i mislim da je to upravo zahvaljujući medijima i zahvaljujući društvenim mrežama puno se priča o ishrani. I više su ljudi počeli da vode računa. Jesu, ali ono što želim eto, na neki način da upozorim sada kad već pričamo ovde o tome, to je da nema da bismo podigli imunni sistem, nema potrebe da imamo neke restriktivne dijete, da se sada bavimo kubljenjem kilograma zato što je to zdravije na neki jako restriktivan način, zato što će to dovesti do privremenog pada imunog sistema, a to je nešto što ne želimo u ovom trenutku. Da, i samo kratko, ono što je meni bilo interesantno kada smo govorili, ja i Milenko, o knjizi Jutros, jeste da sam pročitala da neke namirnice mogu da izazovu stres, odnosno podignu hormon stresa. Tako koje je. Su to namirnice? Eto, to sam prvi put čula i to je jako interesantno, verovatno svima koji nas sada gledaju. Upravo sam pomenuo neke od tih, a to je stoka koja ne pase, nema dovoljno omega-3, nastaju zapaljenski procesi na ćeliji, a zapaljenja samo po sebi podižu hormon stresa. Ali tu spada naravno i margarin koji je transmasnoća, pekara, šećeri, brza hrana. To su sve namirnice koje prave mikrooštećenja membrana ćelije, prave upale, skače hormon stresa i on obara imunni sistem. Dakle, da se pogleda, to je sve to tako lepo, pa vruće, pa iz pekare, pa to se... Ne smemo dozvoliti to što je... Ali lepo i kad se skuva. Koji je vaš savjet za kraj? Kako da prilagodimo ishranu? Ako to uopšte može da se sublimira negde... Da, ono što bih rekao jeste da se biraju namirnice koje su domaće, koje su što manje hemijski tretirane, da su obroci redovni i da se ubace u ishranu imunoadaptori, odnosno da se malo ubaci đumbira, da se ubaci sladića i da se ubaci kurkume i tako dalje. Doslovno, izguglajte imunoadaptore. Beli luk. Imaćete tamo. Beli luk je između ostalog imunoadaptor, bravo. Da, izguglajte ili pročitajte u knjizi Putokazi za život pun zdravlja i blagostanja. Ovo je jako široka tema o kojoj možemo da razgovaramo gotovo čitav jutrni program, ali za sve vas koji želite opširnije da se uputite u ovo o čemu smo pričali mi, knjiga Strahinje Kukića može biti vaša. Ako pozovete broj telefona 021 210 14 76, dve knjige Strahinje pripremio za vas, tako da čeka vas na portirnici naše televizije. Prva dva gledalca koje pozovu dobije ove dve sjajne knjige, pa eto, sigurno će pomoći na neki način, a i vi ste vašim gostovanjem sigurno bar malo proširili svest o važnosti ishrane i procesu kako bi sve to trebalo da teče. Hvala vam na izdvojenom vremenu. Hvala najlepše.